hvala Kris na uvodu i hvala na neki način i organizaciji i Creative Tech super klasteru koji je eto skoro počeo. Kris, kao što je rekla, ja sam deo Trilaterala i Solutions tima, znači da smo neka veza između internih, proizvodnih i uslužnih timova i eksternih kolaboratora, partnera i stvarno volimo da nalazimo načine isto kako da osnažimo lokalno ekosistem oko Unreal Engine-a i obrazovanja. Kris, ja se 100% slažem i sa tobom da negde obrazovanje, edukacija je prvi korak, pa inovacija, pa kompanije, pa ukrupnjivanje, tako da mi je baš drago da eto delimo danas binu sa ovim talentima edukacije u našem ekosistemu. Kris isto rekla da negde su glavni cilji danas malo da podelimo perspektive, da vidimo u kom smeru se kreće, gde smo sada i da možda, diskutujemo koji su to izazovi koje moramo u nekim narednim godinama da prevaziđemo. Dobit ćete i vi neke informacije i perspektive, ali na nama je negde da usmerimo diskusiju na to šta su to aktivnosti, možda iz ugla kompanija, možda iz ugla studenta, možda iz ugla edukatora, koje možemo da uradimo da bismo samo bili bolji, brži i jači. Eto. Meni je čast isto, sada redom ću pozvati da edukatore koji će biti na panelu danas. Mina Cvetinović sa Fakulteta dramskih umetnosti, koji su skoro otvorili Zdravo mi je, super. Mina će vam reći možda šta ima to baš novo kod nje, kako budemo otvorili panel. Umeđu vremenu, ići ću baš redom, tu je i Miloš Obradović sa Fakulteta tehničkih nauka u Univerzitetu Novog Sada. Tu je i Predrag Milošević. Predraga sam tek upoznao sada i baš me zanima šta je to što radi na SAE institutu i kako se oni bave Unreal Engine-om. Miljana Jović je jedan od naših bliskih partnera iz Krater trening centra i neko ko je i do sada, reći će vam i ona, radio dosta na temama edukacije i obrazovanja kroz ekosistem. I na kraju, ali ne i najmanje važan, Milan Ličina, upravo jedan od edukatora koji donosi i iskustvo iz industrije, a i strastveni je pasionirani predavač, tako da drago nam je da je i on tu na panelu. Dosta sam ja pričao, kraj monologa sa moje strane. Negde probat ćemo da dobijemo što više odgovora i što više informacije i perspektiva od panelista. Ja bih onda počeo sa nekim, da zatražim da se ukratko predstavite i možda kao form icebreakera šta je to što vi poželite studentima koji završe vaš kurs ili vaš program. Eto, ukratko. Možemo od Mine početi zato što, da, me tako gleda i drži mikrofon. Kako si krenuo, ja sam mislila kao prvo meni se obratiš. Ok, kao što si me dobro predstavio, ja sam Mina Cvetinović-Pavkov i dolazim sa Fakulteta dramskih umetnosti u Novom Sadu. Naravno, meni je najlakše se pohvalim kao mi imamo nešto super novo, a to je novi studijski program, 4-godišnjih osnovnih studija, koji se zove vizualni efekti, animacije i game art, zato što u stvari se te 3 oblasti izučavaju, ta 3 modula u toku studijskog programa. I ono što je naravno najzanimljivije je da svi naši studenti su obavezni da savladaju rad u Unreal Engine-u. Unreal Engine je jedan od osnovnih alata za stvaranje, naravno iz prostog razloga što ne da možeš da praviš video igre danas u njemu, nego stvarno možeš da praviš i animirane filmove i vizualne efekte i tako dalje, tako da je partnerstvo sa vama i uopšte novi studijski program koji nastaje sa privredom i gde industrija učestvuje u nastavi i gde eksperti iz oblasti zajedno sa predavačima drže predmete, masterclass i tako dalje za vreme 4 godine i u stvari ono kao lako se hvaliti, tako da... Da, bravo. I šta je to što ti poželiš možda studentu koji eto sad započne ili završi za 4 godine vaš program? Pa, šta poželim? Poželim da stvarno da bere onaj posao u kom će ujutru kad se probudi da bude super srećan da ide na njega, tako da realno kada mu sve to ponudiš, oni stvarno mogu da biraju, tako da ono kao, želim mu da dobro izabere. Ili dobro, ako ne izabere prvi put, da bira opet. I to. Super, hvala Mina.
Miloše, slobodno podeli s nama čime se ti baviš i eto, da, želje za studente. Dobro, pre svega, samo bih skrenuo pažnju, hvala što ste stavili da sam profesor, nisam i dalje profesor, bit ću jednog dana, nadam se. Moje ime je Miloš Obradović, ja sam trenutno na doktorskim studijama na arhitekturi i radim kao asistent takođe na Fakultetu tehničkih nauka. Mi smo kroz proteklih nekoliko godina, hajde da kažem 2-3, počeli sve invazivnije da koristimo Unreal Engine u raznoraznim predmetima. I došli smo do toga da na animaciju inženjerstvu za 4 godine osnovnih studija, kroz 4 predmeta prođete Unreal, kada to sve prođete nekom gradacijom na kraju i na master kursu opet učite u Unrealu, tako da neka moja ideja, odnosno neka naša ideja bila je da svi studenti koji su zaista zainteresovani za to, a godine su pokazale da ih je sve više i više, nakon, ne mogu da kažem kursa, ali nakon upoznavanja sa Unreal Engine-om relativno lako pronađu posao. Isto važi i za arhitekte, odnosno na master studijama na arhitekturi. Trenutno smo takođe već par godina postoji jedan predmet, odnosno interaktivna arhitektonska vizualizacija koja se takođe bavi Unreal Engine-om. To je ono što je studentima manje više najinteresantnije i ciljano upišu baš taj smer da bi slušali o tome i opet kažem, dosta njih čak ni ne završi i onda požure da se zaposle, što naravno svi profesori ne vole i govore im prva stvar koju im kažu nemojte to da uradite ili završite fakultet pa se onda zaposlite, ali većina njih nažalost ili na sreću se zaposli i bude zadovoljna. Je li to onda želja i savjet studente, makar završite pa onda idite? Pa ne mogu to da ih savjetujem, to neka sami odluče, ali budućnost je svetla, to eto imam da kažem. Super, hvala ti. Možemo dalje, Predraže. Hvala svima što ste ovde. Ja sam Predrag Milošević, ja sam šef katedre za Game Art i šef katedre za vizualne efekte na SAI institutu u Beogradu. Mi smo deo britanskog obrazovnog sistema, dajemo akademsko obrazovanje i diplomu Hertfordshire univerziteta. Generalno u Beogradu smo od 2010. godine i jedna smo od prvih, ajde kažemo, visoko obrazovnih institucija ovde koja je implementirala Unreal Engine u naš program. Znači, Unreal je četvorka startovala negde 2014. godine, proleće mi smo već 2015. godine imali prvi diplomski rad rađen u Unreal Engine-u i radio ga recimo Aleksandar Zec, koji je sad upravo radio kao, ja mislim, jedan od lead modelera na Scornu koji je upravo izašao. Tako da imamo taj trend da dosta rano implementiramo nove tehnologije u plan i program i s obzirom da smo privatni univerzitet, možemo dosta brzo da odreagujemo na to. Ono što nisam još pomenuo, znači SAI je generalno svetski poznati brend, imamo oko 50 kampusa širom sveta. I eto, ne bi da dužim, pričat ćemo dalje o tome u diskusiji, sad ću mikrofon da prepustim Miljani. Pre nego što prepustiš Miljani, šta ima novo kod vas? Kod nas ima novo da sad nekako imamo povećan upis konkretno na game design. I generalno negde primećujemo da upravo raste interesovanje i studenta za ovu priču, ali takođe i poslodavaca, što znači da sad mi već solidan broj godina negde pravimo kadrove u industriji i generalno imamo studente u svim bitnim studijima u zemlji. Međutim, ono što je generalno bio naš problem, mi smo radili u malim grupama i jednostavno nismo, sad je nekako potražnja za radnom snagom, tako da se loše izrazim, ali u ovoj oblasti... Talentima. Da, talentima porasla. Tako da, eto, i evo za sad imamo, bukvalno nam se od prošle godine do ove godine duplirao upis. Da, tako da, eto. To je lepa vest. Slatke muke, da. Izvoli, Miljana. Miljana. Ćao svima, hvala što ste došli. Ja sam Miljana, direktorka Krater trening centra i suosnivač CGA Computer Graphics and Arts konferencije u Beogradu.
Što se tiče Krater trening centra, mi već 10 godina radimo takozvanu komplementarnu obuku ovom edukativnom formalnom obrazovanju. Radimo neformalne kurseve koji imaju za cilj da specijalizuju ljude za pojedina zanimanja u okviru industrije vizualnih efekata, a krenuli smo i sa game artom, motion grafikom i tako, znači to su nam uglavnom ta 3 polja u kojima radimo kurseve i specijalizujemo ljude za neka određena zanimanja, znači za neke role u okviru ovih kompanija koje se bave ovim industrijama. Što se tiče Unreala, krenuli smo još 2019. godine sa prvom obukom u saradnji sa Escape studijom iz Londona. To je jedna velika škola vizualnih efekata i game arta. Međutim, taj kurs je doživao totalni debakl, mislim, bukvalno nismo mogli da ga popunimo i onda smo pozvali profesore sa fakulteta i oni su nam zapravo bili prvi polaznici. Jedini studio koji je video, da kažem, neku budućnost u Unrealu je Take One, evo ovde je Danilo, koji ulaže već dugo u ovo, ali hoću da kažem, to je tada toliko bilo ovde čudno i prosto ljudi nisu kapirali što, mi radimo u Unity i to je to. Međutim, ovo sva sreća, evo da kažemo, već 2020. godine krenuli smo u pitch za mega grant, dobili smo mega grant i priliku da obučimo profesore na teritoriji cele Srbije. Tako da je taj projekat startovao početkom 2021. i kroz 4 grupe prošlo 45 profesora sa fakulteta. Iako nam je veliko zadovoljstvo što su sada većina tih profesora zaista i predaje svojim studentima, tako da su ti programi implementirani. Od tada smo radili obuku na pan-evropskom projektu Summer of Unreal. Tu smo bili pozvani od strane Escape studije iz Londona da budemo njihovi partneri, jedan od evropskih partnera iz Istočne Evrope na tom projektu. Na tom projektu je obučeno 700 ljudi na nivou cele Evrope. I nakon toga, evo sada imamo kurs Unreal Engine-a koji je stalno, da kažem, u našem repertoaru portfoliju kurseva i ono što je novo, u oktobru nam je krenuo Train the Professionals, novi serijal kurseva u partnerstvu sa Epic Educationom, koji ima za cilj da se pozabavi profesionalcima koji su već u industriji i da ih, da kažem, na neki način riskiluje i da im da dodatne skillove u Unreal Engine-u, tako da to je ono što je trenutno aktualno i u toku i ovde su među publikom i naši polaznici ovog kursa, videli smo se danas i bili su na master klasovima i pozdravljam vas sve. Hvala što ste došli, možete da mahnete čisto da vidimo da ste tu. Tako da, eto, to je u principu to što se tiče konferencije. Mi na konferenciji Unreal Engine, da kažem, još iz vremena pre nego što je Trilateral postao deo Epika, promovišemo i svake godine. Od tada nam je to, da kažem, Epik nam je glavni partner i zaista puno toga radimo na planu saradnje. Ove godine smo imali, prvi put smo malo onako amaterski zagrebali u virtualnu produkciju, zajedno sa ekipom iz Atomika, koji je ovde, moram i njih da pohvalim, imaju fenomenalni studio, tako da smo uradili i to nešto, probali smo malo virtualnu produkciju za evente i ja sam se mnogo primila i mnogo mi se sviđa, tako da nadam se da ćemo imati neke nove projekte tog tipa. Imali smo tokom leta pripremu za to, 12 ljudi je radilo environmente za konferenciju, napravili su 5 environmenta i ta ekipa je tu, tako da, eto, to je to otprilike. I ono što hoću samo da kažem, moj savjet, ajde da, mislim, ovo što je Mina rekla, to jeste najbolja želja za svakog, to je da izabere stvarno nešto za sebe kvalitetno i da uživa u poslu, ali savjet je nakon svih obuka, morate da imate neku praksu i morate da krenete što pre, možda ne sa poslom, ali morate nakon obuka i fakulteta da prvo što treba da radite to da nastavite da radite zapravo u tim softverima i da ne zaboravite sve što ste naučili. Hvala vam. Hvala. Hvala, evo, zdravo svima, evo ja ću se na kraju još jedan put da se zahvalim svima, ovako
da ste dolazili ovako dok sam imao bend, ono kao ja bih sad imao i muzičku karijeru, ne bih se bavio Unrealom, ali okej, makar zbog nečega ste se okupili ovde, super, hvala vam. Znači, kao što LED ekran kaže, ja sam Milan Ličina, docent na Univerzitetu Metropolitan, preciznije na Fakultetu digitalnih umetnosti i Fakultetu informacionih tehnologija, a ujedno danas nosim još jednu kapu gde sam jedan od instruktora u Krater trening centru, tako da to želim da povežem i od nedavno Epic Authorized Trainer za Unreal Engine, znači prošao sam tu selekciju, tako da hvala vam na tome. Do duše, ništa od toga ne bi, ovo slatko ne bi bilo na stolu, da nisam bio deo upravo Trained Professors programa koji su Trilateral i Krater radili sa nama, gde sam ja sa druge strane dobio odličan uvid u to kako se Unreal Engine predaje, tako da Darko, hvala ti na svemu tome, Darko Subotin je držao za sve nas tu obuku. Što se tiče Univerziteta Metropolitan, mi smo jedan od prvih privatnih univerziteta koji je pre svega omogućio studiranje na daljinu i uveo studijske programe koji su vezane za dizajn interaktivnih medija i računarske igre. Otprilike to su dva smera koje treba da rade rame uz rame, kao s jedne strane imamo talente koji proizvode asete, koji treba da rade za gaming industriju, sa druge strane imamo game dizajnere koji se bave narativom ili koji se za to specijalizuju developmentom video igara. Znači, pokušamo da popunimo obe strane industrije sa dva smera koji zapravo sad imaju i zajedničku tačku nakon 2 godine se biraju određeni moduli, da li u pitanju dizajn video igara ili animacija, ali suštinski ne mogu da kažem da ja sad kao nešto kod tome protivim, ali znanja i sa jednog i drugog smera su takođe primenjive u bilo kojoj industrija, pošto CGI je toliko široka oblast, da uz vrlo malo doučavanja možete da radite u jednoj i drugoj industriji. Što se tiče konkretno Unreala, mi smo, da kažem, među novima koji su prešli na taj voz, profesor Igor Savljević i ja smo zajedno nakon Train the Professionals, koji je bio deo ovog granta, formirali zajedno predmet Unreal okruženje za razvoj igara, koji se od ove godine prvi put predaje na Univerzitetu Metropolitan. Video sam neke moje studente ovde koji to slušaju, tako da mi je baš drago da su ovde da skupljaju informacije sa svih strana i paralelno sa tim predajem još i na dizajnu interaktivnih medija, konkretno interaktivni dizajn i predajem na master studijama nove medije, pošto konkretno, za razliku od mojih kolega koji su možda više uključeni u samu gaming industriju, ja zlostavljam engine godinama za neke druge stvari koje su vezane za real-time grafiku, virtualnu produkciju, možda pre nego što je to bila reč koju smo svi nakon Mandaloriana krenuli da koristimo, i real-time projection mapping i nekakvu event industriju, ali ima mesta i za nas, iako su znanja da kažemo specifična, primena ovog alata je neverovatna, što pre svega dokazuju i sada već druga, odnosno treća grupa koju imamo na Essentials, odnosno Train the Professionals kursu u Krater trening centru, koji sve vreme kao ide, i to su sve u stvari novosti, kao za mene je ovo jedna Unreal godina, jedna Epic godina, gde se sve stvari kreću po prvi put sa različitim školama. A šta je ono što bih recimo ja i šta većina mojih studenta koje sam vidio da su ovde, što polaznika, što studenta, mogu da kažem, pored svega što se slažem, što ste rekli sada, moj savjet je uvek da se ne bojite tehnologije. Pre svega to je napravio neko poput vas, puno je grešaka i nekada je greška samo do alata i naše je da to u stvari, na to skrenemo i kažemo kako bismo ga koristili, odnosno kako želimo koji pravac da prati. Prosto, ljubav prema poslu dolazi iz toga koliko smo mi zadovoljni onim čime se bavimo, a to možemo samo ako se ne bojimo, jer kako se bojimo bilo čega, nema pojenta da to radimo. Da, slažemo se. Hvala Milane, super. I'm going off script a bit, maybe for the benefit of internationals here. I'll summarize what's new across the ecosystem for these fellows. Specifically, Mina is mentioning that there's a new 4-year bachelor program based in Unreal Engine at her faculty. Miloš seems really excited about the interactive ArcViz class that's being introduced. There's a doubling the interest for the game industry professionals getting into SAE Institute. Miljana is mentioning that after Train the Trainers, there's now Train the Professionals going on, and that they did a bit of dabbling inside virtual production that we saw on CGA. And for Milan, congrats, he became, one of the 2 authorized Unreal Engine training instructors that I know of in Serbia. Darko is the second one, congrats. And there's also a new Unreal Engine,
course in his faculty of Metropolitan. Awesome. Ok, proveli smo 15 minuta na intro, šta ćemo sad? Ajde da probamo da raščivijemo šta je to iz vaše perspektive, kako izgledaju trenutna stanja. Ajde, možda bi počeo od Mine, šta ti vidiš, Mina, kao izazov studenta koji sada upadaju u sve ovo ili završavaju neke od ovih programa? Šta je to možda što razlikuje prosečnog od onog super uspešnog studenta koji će, eto, svaka kompanija sutra želeti? Eto, šta to vidimo kao edukatori trenutno da možda su neki od izazova studenta sada? Pa što se tiče izazova, mi smo sad upisali prvu generaciju, tako da mogu da pričam o iskustvima prve generacije. Tu su sad ono kao, evo, moji studenti su ovde, onaj levi je isto moj, onaj desni je moj. Tako da nemojte sad da pitam moji da dižu ruke. Šalim se. Pošto imamo to iskustvo da imamo prvu generaciju, ono što vidim, mi smo stvarno imali zadovoljstvo da upišemo izuzetno talentovane studente koji neki od njih su imali već dobra predznanja tehnička, rade u 3D softverima, rade u softverima vezanim za obradu slike, ali sa druge strane ono što vidim kao negde izazov su oni koji su upisali prvu godinu iz nekog polja umetnosti koji nemaju tehnička predznanja i ono što sad trenutno vidimo je na prvoj godini, naravno to će se vremenom izravnati, više ćemo se posvetiti tehnički ovima koji dolazi sa nekim likovnim backgroundom, ali u principu to je, čini mi se, ono kao sada izazov da svi savladaju alate dovoljno da mogu da izraze svoje kreativne stvari. Ono što se tiče kao koji će student biti dobar, koji neće biti dobar, u principu ja dosta dugo sam predajem na fakultetu, preko 10 godina, i ono što sam viđala, imate jako vredne i imate jako talentovane. Ovi što su jako vredni imaju svoj put, ovi što su jako talentovani imaju svoj put i svi budu stvarno dobri. I vrlo retko se desi da imate jako vredne i jako talentovane. Naravno. Da. Tako da, i mislim da je to praktično u svakoj oblasti. Tako da mislim da mi naravno imamo to zadovoljstvo da odaberemo stvarno talentovane i ja se nadam, i evo sad kako se pokazalo, stvarno su i onako vredni, tako da imaćemo dobar outcome, ali mislim da za sve, šta god da studirate, je važno da povežete ta dva. Čim ste na tom fakultetu, znači da ste talentovani, ostaje vam ovo drugo. Da, radi, uči, razvijaj se. Pa, da. Cool. Jel bi imao neko nešto da doda? Evo, Predrag možda. Evo. Super. Okej, pa evo, ja možda imam malo drugčiju percepciju svega toga iz prostog razloga što ja otprilike imam već skoro oko 20 godina predavačkog iskustva, znači negde sam počeo na doktorskim studijama, tad su bile master studije za digitalnu umetnost na Univerzitetu umetnosti i sad sam predavao jedan predmet tamo, takođe predajem ponekad recimo na Računarskom fakultetu i tako dalje i imam priliku da vidim različite studente koji su upisali različite fakultete, različite studijske programe i ono što bi ja i generalno mi na Science institutu nekako ne gledamo studente po talentu, mi smo više kraft škola i trudimo se da ih učinimo nekako asete na tržištu rada. Eto, tako da kažem, i da ih dovedemo do neke one mere da naprave nešto što je production look ili production standard. Tako da je to ono i da ih učimo nekom production pipeline-u koji se koristi inače u studijima. I to je jedan od razloga zašto recimo imamo predavače sad i vaši ljudi iz Trilaterala tipa Ljiljana Antonijević i Borna Berc su bili naši predavači. I to je jedan aspekt. Ono što bih rekao da te mlade ljude ne razlikuje ih ništa posebno. Oni su svi otprilike istih godina, istih interesovanja. Jedino što ih razlikuje jeste mindset. Ne znam da nađem sad tu kao adekvatnu reč na srpskom. U kom smislu mindset? U smislu motivacija? U smislu... U smislu da recimo studenti koji dođu kod nas ne dolaze, za njih je fakultet stepenica samo. Znači, oni već imaju projekciju u kom studiju će da rade i gde vide sebe u budućnosti. Znači, ne upisuju neki faks da dobiju neku diplomu, nego oni to obrazovanje vide kao stepenicu do nekog višeg cilja. I ja mislim da je to pre svega ono što studente razlikuje.
Tako da, eto, to je sad neka moja vizura, eto, ako ima neko Dobro, drugi nešto da doda. mene je stvarno zanimljiva ta perspektiva da kažete, oni već znaju i koju će karijeru i koji će studio. Ne znam da li neko ima drugačije iskustva. Pa, ne mislim čak možda ni konkretno, ali znaju u kom tipu posla vide sebe, gde žele da se rangiraju negde na tržištu rada, eto, to je to. Okej. Neko nešto da doda iz aspekta šta je danas, šta muči studente ili vas sa studentima? Svašta. Ali mislim da jedan panel nije dovoljan za to da se izjedamo svi jednim drugima. Slažem se to da je dobro imati kao fokus, ali s jedne strane to maš sa dve oštice da vi sa 19-20 godina kao imate projekciju ja ću da radim to i to. Jer jedan deo te projekcije ko ćeš biti dolazi iz neznanja šta je sve moguće. I dobiti informaciju, ne kažem da kao ne treba imati specijalistu, ali u specijalista mislim da se on rađa vremenom kada prođe deo mašine, da bi mogao da postane u nečemu dobar zato što je odlučio ili odlučila da će u tome biti strast u kojoj radi i finansijska nadoknada za sve to, ali s druge strane, recimo sa 19-20 godina, evo mislim, mogu da potvrde, ljudi su ovde, meni svi hoće da budu character dizajneri. Na 4. godini niko neće da bude character dizajner zato što znaju sve nešto drugo šta hoće da budu. U tom smislu, tako da, kao imati širu sliku uloga u industriji, gde mi iz te korpe sa slatkišima biramo šta ćemo tog dana da kao uzmemo, mislim da je bolje. Naravno, kao imati craft i imati nešto, mislim, slične su stvari. Mi svi moramo da dovedemo ljude na production ready nivo, ali kao toliko rano zbog dostupnosti informacije i prezasićenosti tim informacijama, tutorial hellu na internetu i sve ostalo, ljudi brzo dobijaju instant informacije kako nešto da urade, ali ne i sklop, odnosno mindset, kako da određenom problemu pristupe kada ih nađe na sličnom projektu, a ne izgleda kao ono što su videli. Snalaženje. Tako da u smislu, umesto nekakvog površnog, ne kažem da je to ono što si rekao, daleko od toga, nego umesto da imamo mlade specijaliste, da, rola u studiju, bit ću ovde, želim da budem tu, to sam imao i ja kao student, evo, srećem sam u tom studiju upravo sada. Nego je stvar u tome, da kao ja tada nisam kažem ja ću da radim kao kreativni tehnolog tamo, zato što Creative Technologies nije postojalo kao zanimanje u tom trenutku, već je kao put građen time što sam znao koje su stvari bile neophodne. Tako da kao, mislim da svi zapravo naše studente, ljudi koji nam poklone svoje poverenje, pre svega, jer kao oni od nas očekuju i da na neki način im ukažemo na koji način da vrše navigaciju po ovom vrlo čudnom svetu u kome se industrija nalazi sada, nekako smo i dužni da im pokažemo koje su sve opcije na stolu. To je samo to što ne nikako da se na neki način sukobljavam, nego druga perspektiva na specijalista. Super, zato smo i tu, odlično. Jer sad ako ovde pričamo malo sa publikom, ne znam na koji način ćemo dobiti ovu interakciju, ali ajde probat ćemo, ako pričamo, eto, možda nekad postoji nedostatak tehničkog znanja, kada počnemo, pa je to nešto što prvo treba da smo komfortni sa alatom, slažemo se, to su jedni od izazova, da li sada radimo baš na projektima koji su output-based, u smislu nešto što će izgledati kao da je izašlo iz neke produkcije ili ćemo samo učiti neke veštine bez primene. I s ove strane zanimljiva perspektiva isto, ne znamo šta je sve moguće, koje karijere su tu, nismo se možda isprobali na milion mesta pa da znamo šta nas baš zanima i ovo što si rekao Milane, zanimljivo, kažeš pa kao okej, znam kako, ali da li znam da se snađem ako dođem do sledećeg. Ili ima ljudi koji se generalno slažu iz ugla studenta, kaže da, pa zvuči ovo kao nešto čim se ja susrećem. To je prvo pitanje, evo da, ima par ruku, bravo, ne, čestitam hrabrima, ali ima još hrabrih da kažu, ne, ja mislim da je moj izazov totalno drugačiji, moja generacija da je skroz drugačija, niste me skapirali dovoljno. Dobro. Ili nemamo dovoljno hrabrih, što je okej, ili smo svi saglasni da su ovo jedni od glavnih izazova. Super, hvala vam. Ajde, nastavljamo negde sa istraživanjem iz ugla kako edukatori vide kompanije. Miljana, ti dosta si vremena provela, ajde na neki način sad, donekle s nama, ali i sa drugima, jer ti kursevi se negde navezuju dalje direkt u rad sa kompanijama. Šta ti vidiš iz ugla kompanija kad im dođu studenti ili polaznici vaših kurseva, šta su možda povratne informacije, jesu oni spremni, jel nisu, jel im treba još iskustvo, dobro, ajde da ti ne slijem reći usta, ali razumeš pitanje.
Hvala, samo da proverim da radi mikrofon, nešto sam Radi. pritisla, pa rekao da nije mute. Pa pre svega Krater Studio kompanija i Krater Training Centar jeste osnovan sa namerom da obučava ljude za Krater Studio, tako da imamo, da kažem, iskustvo iz prve ruke. Ono što smo mi primetili, iako najveći deo naših polaznika dolazi sa fakulteta, znači nisu ljudi koji su sada prvi put nešto uzeli da rade, jedan broj ljudi se prekvalifikuje, ali ajde da pričamo o ovom, da kažem, većinskom delu koji dolaze sa fakulteta, oni i dalje i nakon naših kurseva nisu production ready, to je naše iskustvo u Krateru. Znači mi smo zbog toga ponudili i praksu i ja stvarno toplo preporučujem, to je ono što sam i rekla u mom prvom odgovoru, a to je praksa. Mislim, to je nešto što je stvarno neophodno. I sa te strane mi imamo kroz ovih 10 godina jako puno ljudi prošlo kroz naše prakse i uglavnom su to i ljudi koji su dobijali juniorske pozicije u firmama. Retko ko je završio kurs i pravo sa kursa uskočio u neku firmu, jer mislim da ono što na praksi učimo ljude, to je zapravo to neko produkcijsko okruženje, timski rad, učimo ih mekim veštinama takođe, koji su jako bitan deo ovo rada. Tako da čak i pitajući HR-ove i možda mnogo bitniji deo rada od hard skillova koji kažu da HR-ovi da mogu mnogo lakše da nauče da nauče neko ko, da kažem, nije vaspitan kako se ponaša u studiju. Tako da, recimo, to mogu da kažem da je u stvari ta praksa neki bila most ka kompanijama. Da, i da u stvari kompanije su, mislim, kompanije od kojih imamo povratne informacije, to mislim, naši polaznici rade zaista u svim firmama, u raznim industrijama koje se bave digitalnom umetnošću, tako da imamo dosta dobre potvrdne informacije, ali to je, ja mislim, zato što se baš bavimo tom specijalizacijom i što radimo i praksu. Super, bravo. Super. Miloše, znam da nisi volontirao za ovo pitanje, ali da vidimo iz tvog iskustva šta su, ajde, verovatno si blizak studentima, pominjao si arhitektonske kompanije, kakav je tvoj utisak? Šta kažu kompanije, jel? Pa moj utisak je negde da, ne mogu da kažem da se otimaju kompanije, ali kompanije su zainteresovane za znanje koje studenti steknu tokom 4, odnosno tokom 5 godina. Sad smo došli u tu poziciju da na godišnjem nivou, ako dakle saberemo i animatori i arhitekte, imamo otprilike 100-tinjak studenta koji napreduju što se tiče svog znanja u Unreal Engine-u i ono što bih mogao da kažem da predstavlja možda neku stepenicu iznad, makar kada je reč o studentima i o njihovom radu, jeste ta što se ne vezujemo konkretno isključivo za neimersivne sisteme i kažemo u redu sada ćete da radite na gamingu, u redu sada ćete da radite na interaktivnoj vizualizaciji. Omogućili smo studentima VR opremu, nažalost imamo svega jednu opremu, ali trudit ćemo se u nekom doglednom periodu da je bude više i studenti s te strane apsolutno u svako doba kad god žele naravno mogu da je koriste, da isprobaju i da prosto iskoriste pun potencijal Unreala za šta bih s moje tačke gledišta voleo da se to pitanje u vezi s opremom uopšte ne postavlja, nego da prosto imamo tu mogućnost da svako od studenta može da isproba bilo koji svoj projekat ili da bilo koji test napravi ili bilo koje istraživanje koje obavlja tokom godina da može da isproba na opremi. Malo sam skrenuo sa teme, izvinjavam se, ali pitao si me za kompanije, u saradnji sa Kejesom, evo sada ćemo u januaru imati jednu lepu radionicu gde će oni da, tu je negde Nebojša, video sam ga, u saradnji sa Kejesom oni će da održe jedan svoj mini kurs koji će biti nakon, ajde da kažem, našeg mini kursa, odnosno našeg semestra, gde faktički oni polako profilišu ono što njima treba i svo ono znanje koje su studenti tekli tokom godina, ne kažem da je finalno, ne kažem da je konačno i ne kažem da je savršeno, ali uvek može da se nadogradi. Dakle, i kada naučite nešto na fakultetu, možete da odete na kurs, da naučite nešto novo. Mislim da je Unreal jedan fenomenalan game engine gde možete da učite godinama i godinama i uvek će da iskrsne nešto novo za šta ste otprilike prvi put čuli i bilo da se bavite gamingom, filmom ili bilo čim trećim, mislim da tu ima jako, jako puno prostora. Super. Hvala Miloše. Negde ok, takeaways koje ja imam, praksa. I sad ću baš malo ja biti deo panela, ako mi dozvolite, da samo
Kristina i SGA rade super izveštaje, ja volim metrike, brojke, ne znam, nisu svi takvi, ja sam čudan na taj način, ali imaju podatke od, 100 kompanija u game developmentu u Srbiji, recimo trećina zapošljava, je rekla da zapošljava ljude sa studija, što je meni iznenađenje, ali okej. I onda od tih koji su zaposlili kažu ovako, 30-40% tih su zadovoljni i nova perspektiva i znanjem koje je došlo, a 50% suštinski kaže negde je eko ovoga što je Miljana rekla, fali malo prakse, fali praktičnog znanja, negde, teorija je tu, osnove su tu nekad, i sad nemojte me gađati kamenjem, mi isto kompanije smo krivi na neki način što, evo, kako ja da opravdam, mislim ne da probam da opravdam, ali trećina kompanija zapošljava sa studija, svi jurimo nekako seniore i ljude sa tim, kao već je gotovo, ispečen, ja ga samo ubacim u produkciju i on već sve zna, ali slažemo se i prepoznajemo u isto vreme da je bitno graditi i širiti ekosistem, da je jedina održiva stvar da ulažemo obrazovanje, pa za 5 godina, 4-5 godina izađe neko ko je spreman. Dobro, da, izvinite što sam i ja malo skrenuo s teme, ali negde sam teo da ponudim i te podatke za ljudi koji su, možda čudni kao ja na taj način. Dobro, ajmo ukratko, svako od vas, ako bi mogao da mi da šta vam je, sad malo prelazimo polako, imamo još 15 minuta, prelazimo polako u to šta je budućnost, pa počnemo od toga šta je taj jedan cilj ličan iz vašeg domena ili kako god obrazovanja koji imate za narednih par godina. Šta je to što biste volili da vidite da se ostvari, promeni ili maštajte, eto, ajde da čujemo. Ne znam, ako ima volontera, ako ne, ja krećem od Mine ovde. Samo sam krenula pertlu da vezujem, znaš, kao nisam tu. Izvini, Nina. Ti moji džentlmeni, dobro. Šalim se, nama je onako straight forward šta je sledeći naš gol je, pošto smo otvorili osnovne studije koje su sve ovo što smo nabrojali, ja bi samo možda rezimirala, naš studijski program je tako definisan da praktično u prvoj godini svi zajedno sve slušaju baš zato što nam je pokazalo iskustvo da zaista studenti nisu spremni i da uopšte ne znaju, oni imaju želju prema nekoj oblasti, ali onda kada im pokažete drugu, onda se zainteresuju i prosto nekako ljudi koji se interesuju za animaciju nekad završu u gejmu, ovi koji se interesuju za vizualne efekte i slično, a nama su 3. i 4. godina skoro isključivo praktične, tako da čini mi se da je to neki onako super put da nakon 4 godine stvarno imamo profesionalce koje mogu odmah da se zaposle, tako da sledeći, otimanje, znaš, ali ono što nam je naravno sledeći cilj je da osnovimo master, pošto smo dobili puno pitanja vezanih za master. Master će se osnovati tek kada naši studenti, ova prva generacija dođe do mastera, tako da je to ono što ne moramo da maštamo, to je ono kao sigurno. Ono o čemu maštamo i gde smo zaista već prve korake preduzeli je, želimo da proširimo, pošto je u pitanju Fakultet dramskih umetnosti, gde je ogromna ekspertiza 74 godine stvaranja dramskih umetnosti i zaista imamo fenomenalne katedre iz polja dramskih. Ono što je nama negde logičan nastavak vezan za Unreal i za sve to je da napravimo bud za virtualnu produkciju, da napravimo jedan, pošto imamo filmske studije, imamo studije za fotografiju i tako dalje, mi bi volili da napravimo jedan studiju za praktičnu virtualnu produkciju i sve ono što je sve ono što to prati, pošto ekspertizu imamo, hvalili ste sad ja ponovo, kao digni Darko ruku 6. put, ali jeste, stvarno imamo sertifikovanog Unreal trenera, imamo stvarno ono kao znanje, sad nam ono kao moramo da namestimo hardware, tako da već imamo tlocrt, opcrtavamo gde ćemo da dogradimo zgradu i šta ćemo da uradimo, dobili smo već i građevinske dozvole, tako da. Eto, bila si prva, imala si prednost, dala si nam čak 3 cilja, tako da eto, ostali nemaju tu prednost, tako da. Ko je sledeći? Miloš, slobodno. Evo, mogu ja. Hvala. Pa, jedan glavni i osnovni cilj je u suštini da popularizujemo virtualnu realnost, zato što nam je to donekle fokus. Na koji način ćemo to popularizovati ostaje da vidimo u najvećem broju kompanijama koje su zainteresovane uvek za bilo kakav vid saradnje, tako da smo, evo sad smo kroz poslednjih nekoliko godina, doduše ne sa kompanijom, ali recimo sa Galerijom Matice Srpske, ostvarili lepe saradnje, kreirali smo projekte koji su se zasnivali opet na Unreal Engine-u, tako da se sve negde tu vraća
na jedan pojam zbog kog smo se u suštini danas i okupili. Tako da više, po mom mišljenju, više ovakvih okupljanja, više seminara, više radionica koje su direktno vezane sa Unrealom, mislim da to ljudi objektivno da to vrlo rado posećuju i stičem utisak da ljudi to vole i da gledaju i da učestvuju u tome. Tako da, upravo je to jedan od razloga zašto smo kroz proteklih 3-4 godine počeli da radimo na tome da intenzivnije aktiviramo Unreal u nastavnički kurs i za sada se pokazala kao odlična ideja, nadamo se da će biti još bolje u budućnosti i da ćemo ostati u odličnim odnosima sa kompanijama koje će, dakle, uvek od nas moći da proberu neke studente na, dakle, obostrano zadovoljstvo i naše i njihovo i to je jedan od ciljeva. Hvala, Miloše. Da, dobio si palicu. Pa evo, ja ću malo da se vratim na prethodno pitanje. Što se tiče industrije, generalno naš kurikulum se bazira na intervjuima, znači svih 50 SAE kampusa sa predstavnicima industrije. Znači, vlasnici studija daju ono što očekuje od juniora i ja, s obzirom da sam 2 puta bio deo tog akreditacionih procesa, znači na svetskom nivou za SAE institut, generalno onda se ti zahtevi poslodavca stavljaju u akademski okvir, znači u Framework for Higher Education for UK and Ireland i to se prebaci u neke ECTS ili UK kredite i tako dalje. I generalno naš program jeste baziran na tome. Što se tiče master studija, mi nekako mislimo da mi imamo program koji se zove Accelerated Learning, znači naši studenti u stvari završavaju 3-godišnje školovanje za 2 godine. I spremamo ih... Cilj je da bude za godinu dana sledeći. Pa, ne može baš za godinu dana, zato što ne bi stvorili upotrebljiv kadar za to vreme, ali generalno većina studenta počinje da radi posle 1. godine. Takođe, i to je ono što je možda put, poslodavci nemaju vremena za mastere, doktorate i tako dalje, mi imamo online master i tako dalje, a i studenti često žele da počnu što pre da rade. Tako da u tom kontekstu mi imamo jedan drugi put. Ono što je takođe bitno, imamo saradnju sa poslodavcima, imamo saradnju sa kompanijama i sa Ubisoftom, evo, za koju nedelju ćemo isto imati online event gde će glavni menadžer Cinesite, odnosno ne glavni menadžer, glavni HR Cinesite da drži ono kao public online lecture, evo, iskoristit ću priliku da sve poziv, pozove. Da, tako da, generalno naši studenti imaju priliku i od poslodavaca da čuju tu stranu priče i negde, generalno, ja sam već skoro 12 godina na ovoj poziciji šefa katedre i mislim da smo kroz taj neki dugi i uporni rad, s obzirom da više manje imamo studente u svim studijima, eto, kod vas nažalost nemamo, ali nadam se da će se to promeniti, da smo već negde i poslodavce navikli šta mogu da očekuju od juniora koji dolazi sa SAE instituta i mislim da je to negde priča. Ono što mislim da je budućnost negde industrije jeste pre svega da se industrija prebacuje u domen real time-a, znači nema više ono, nije CPU-based, GPU-based je, da generalno je Unreal Engine kao takav to otvorio mnoga nova polja, pre svega sa virtualnom produkcijom i da generalno je Unreal Engine deo tehnologije koji znatno prevazilazi svoju prvobitnu namenu. I dosta se našao, recimo u virtualnoj produkciji, ja mislim da će on veću primjenu da ima sad na filmu, zato što recimo u tom kontekstu menja compositing, dobijamo real-time refleksije, dobijamo real-time ambient osvetljenje na glumcima i tako dalje, što je jedan definitivno kvalitet koji je dosta duže traje generalno u VFX departmentu kada se radi u postu. Ovde će zahtevati sad pa neki drugi deo pripreme, ali definitivno to pomeranje ka real time-u i još nešto. Ono što je dobar neki poslovni potez koji je Epic Game napravio jeste što nije samo stvar u Unreal Engine-u. Oni su napravili jedan ekosistem koji u sebi podrazumeva i Quixel, i MetaHuman i tako dalje i to je sad jedna baza podataka koja se bavi skeniranjem realnosti i implementacijom da će sad ljudi u kreativnom procesu imati više vremena da se bave storytellingom, a ne modelovanjem i tako dalje i to sad za ono što je naravno nije stilizovana produkcija ili kartuni produkcija, ali je bitan game changer za realistic
produkciju. Super. Meni je žao da vas prekidam baš kad nas hvalite, ali da možemo svi da stignemo. Hvala. Ja da se nadovežem, ja ne mogu da odolim, ali morat ću da najavim neke nove programe koji će se desiti od naredne godine u Novom Sadu, u Naučno-tehnološkom parku. Apropo ovih cinematika, imaćemo fellowship programe za profesionalce koji su zainteresovani da uz pomoć Unreala i gomile alata koji su vezani za film i filmski jezik, proizvedu neke svoje trailere i cinematike. Imaćemo takođe obuke za studente u Fortnite Creative-u, znači za ljude koji ne moraju još da uđu u Unreal, ali mogu već nešto da se igraju u Fortnite-u. I takođe biće programa za timove koji žele da prave svoje igre i da pičuju za mega grant, tako da eto, biće baš jako zanimljivih prilika, pa pratite, to je sve u saradnji sa Trilateralom, naravno. Eto, to je. Hvala Miljana. Imamo Milana. Hvala, evo ja ću ovako onda za kraj da krenem od kraja. Prvo, ja sam uspeo ono što su, makar u svom poslu, da ne čekam 2022. već render. Znači, to je bila moja najveća želja, bila da ne čekam više nikada render i to sam sa Unrealom uspeo. Znači, to je kao prva stvar. Druga stvar o kojom se, generalno o kojoj razmišljam, jeste da ako sam ja 2003. mogao da bežim iz osnovne škole da bih igrao Unreal Tournament na LAN partiju, a sada sam u celom tom ekosistemu, znači ima znate za sve vas, znači kao nemojte da ste obeshrabreni. I što se tiče generalno obrazovanja, pored svega što su moje kolege već rekli, da ne ponavljam istu stvar, ono što je konkretno naša vizija kao institucije jeste, pored umrežavanja sa kompanijama, jer i naši studenti takođe rade po raznim studijima po Srbiji, jeste upravo umrežavanje sa drugim obrazovnim institucijama. Jer kao što je napravljen ekosistem u okviru Unreala sa srodnim proizvodima, krajnje vreme da se mi ne ponašamo kao konkurencija, zato što u ovoj torti ima dovoljno za sve nas. Zapravo moramo, ja sam malo gladan, pa moram tako da se izrazim, ali u smislu svako od nas proizvodi kadrove, dolazi do talenata koji su neophodni industriji. Ja predajem Unreal na 2 mesta zato što ne možemo da nađemo druge ljude, mislim, ja sam, verujem, dobar u tome što radim, ali bi bilo super da imamo još 10 instruktora da možemo da pokrijemo celu zemlju. I što nas pre ima, i što nas više ima, to je bolje. Tako da ne samo da gledamo da namirimo potrebe industrije, već da razmenjujemo kadrove i profesionalci između sebe, jer svi mi dolazimo iz vremena pre nego što je Unreal bio ovo što je sada, a svi smo vrlo lako ili makar jednostavno napravili tranziciju da taj alat utilizujemo kao produkcijno sredstvo bez neke velike muke. Tako da mislim da je to u stvari zadatak za sve nas koji smo u obrazovanju, ne samo da damo kompanijama ono što žele, već da mi kreiramo kadrove koje će kompanije želeti bez njihovih konkretnih inputa, zato što verujem da u 5 srodnih disciplina kao što su primenjene umetnosti, dramske umetnosti, arhitektura i dizajn zvuka, ima 5 stvari koje kompanije ne znaju da im treba, mi možemo da proizvedemo jednu osobu koja zna sve to. Super, hvala Milane. I sad, pred kraj, imamo još 4 minuta. Probat ćemo da se desi nešto što u istoriji panela se ne dešava, to je da završimo pre vremena. A ono što je pitanje jeste kako sad mi kao kompanije, kako možemo pomoći i, ajde, ja obično volim da strukturiram, možemo ovo smatrati kao feedback. Šta je to što želite i mislite da treba da nastavimo da radimo kao kompanije da bi vama pomogli ekosistemu? Šta je to što možda treba da prestanemo i šta je to što treba počnemo? I možete otimati se za mikrofon, ja ću kažem ovo, ajde da vidimo. Pre svega treba da nastavite da objavljate konkurse gde primate talente i juniore i ostalo, znači da to bude vidljivije šta je to što je vama potrebno i da eventualno u onoj stranici About Us za sve kažete ko bi mogao da se prijavi, ko je kadar koji je vama interesantan. A šta je definitivno, šta treba da prestanu, što si rekao, sam da se traže seniori, jer seniori, mislim, su verovatno srećni na mestima gde su sada, odnosno sa njima se ne pregovara preko oglasa. Tako je. Bravo, Milane, hvala. Ja sam htela samo da, evo, ja ću na jedno da odgovorim, to je šta treba nastaviti. Mislim da je saradnja između edukatora, fakulteta i neformalnog obrazovanja i kompanija sjajna i nastavite, molim vas, da podržavate nas kao edukatore sa mentorima iz vaših studija, to nam jako znači i artisti iz studija su nam kao mentori stvarno jako bitan resurs. Hvala, Miljana. Strava. Evo, ja ću da kažem, ono što recimo je bitan faktor po meni je scholarship i kasnije ugovor da se taj scholarship odradi u studiju, što smo mi recimo imali sa nekim studijima kao što je Bunker, koji su stipendirali naše studente i oni su posle imali ugovor recimo da 2 ili 3 godine u suštini rade za taj studio i mislim da je to
odlična stvar zato što negde će i vas kao poslodavci terati da vi procenite možda neke talente i s druge strane problem je što ljudi kad zarade prvi novac jako brzo traže da promene studio, da odu na veće plate i tako dalje. Imam recimo seriju studenta koji su već ono kao radili sad Rainbow Six Extraction i svi su dali otkaz u Ubisoftu i otišli kao u Play Studio zato što su bolje pare. Zato, tako da u tom kontekstu negde treba da napravite taj neki merging između tog nekog early pickinga, da vi isto nam pomažete da procenite talente, da uložite u njih i da ih obavežete kasnije da rade kod vas u kompaniji, na primjer. Hvala. Ima mikrofon. Dobro, ja ću samo sumirati još jedan put. Mislim da je ključ u ovakvim okupljanjima, u radionicama, u kursevima, u svemu što može da približi Unreal studentima i nama koji radimo sa studentima. Takođe, još jedna stvar koja mi pada na pamet jeste otvaranje ekspozitura beogradskih firmi, recimo, odnosno beogradskih kompanija u Novom Sadu, što bi opet približilo studentima mogućnost zaposlenja, naravno ukoliko hoće da ostanu u Novom Sadu, ukoliko neće u Beograd. Eto. Hvala Miloše, zanimljivo. Ja mogu samo da hvalim, naravno, kao institucija koja je dobila prestižni Epic Mega Grant. Mi smo stvarno imali to zadovoljstvo da dobijemo značajna finansijska sredstva i da opravimo kabinet sa najnovim del radnim stanicama sa kojima raspolaže svaki student, tako da sve što radite, nastavite da radite. Epic Mega Grant nam je stvarno jako dragocen i sve to kako nam pomažete, tako da mislim da sa ovo pozicije ne mogu da kažem je kao nešto treba da ispravite, naprotiv, stvarno je, što se nas tiče, savršeno. Hvala Mina. 30 sekundi, ja prvom sumiram sve što je rečeno. Znači da počnemo scholarships i to je taj neki uvod u kompanije već tokom studija, decentralizacija kao predlog, da možda stanemo sa tim mindsetom samo seniori, nego da ulažemo, ajde, i dugoročno juniore i da uzimamo ljude iz fakulteta. A šta treba da nastavimo? Da vidimo podrške, edukatorima, okupljanja i, bože moj, šta sam ovde napisao, mentori i, time's up. Vidljivost, bravo, vidljivost, about us, stranica i slično. Eto, nismo baš uspeli da završimo 5 sekundi pred, ali to je to. Ukratko, ajde, imamo sad pauzu 15 minuta, setio sam se to da kažem, hvala Kris. Pa slobodno, eto, priđite bilo kome edukatora ako želite da nastavite dalje ovo. A posle pauze, keynotes i showcase, onaj uzbudljivi deo, šalim. Hvala vam puno.